Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o rastavljanju na proste činioce i primjenjivat ćemo formulu za razliku kvadrata. Ovdje imamo konkretan primjer da je potrebno da rastavimo na proste činioce 25x na kvadrat minus 81. Gotovo uvek kada nam se da neki zadatak da rastavljamo na proste činioce, a imamo samo ovako dva neka monoma koji su povezani sa znakom minus, dakle gdje imamo taj neki binom između članova da je ovaj znak minus, onda mi probamo da, na neki način da ga rastavimo na proste činioce primjenom formule za razliku kvadrata. Kako glasi formula za razliku kvadrata? Dakle, imamo dva kvadrata i oni se oduzimaju, dakle imamo a na kvadrat minus b na kvadrat, neka dva kvadrata. Prvi neki kvadrat koji se oduzima, od koga oduzimamo neki drugi kvadrat, i to je po formuli jednako a minus b puta a plus b. Nebitno je da li prvo stavljate a minus b ili a plus b, sve jedno je. Dakle, ovdje imamo 25x na kvadrat minus 81. Potrebno je, ako bacimo pogled na ovu formulu, da imamo tu kvadrate. Znači ovaj prvi da bude nešto na kvadrat i ovaj drugi da bude nešto na kvadrat. Pa da li ovaj prvi može da bude nešto na kvadrat? Baš odmah ne možemo da damo odgovor na pitanje, ali krenut ćemo da radimo postupno. Za početak, kako možemo napišemo 25? 25 možemo napišemo kao 5 puta 5, a 5 puta 5 je 5 na kvadrat. Dakle, uspevamo ovo 25 da napišemo kao nešto na kvadrat. X na kvadrat za sada samo prepisuje. Minus 81. Opet postavljamo pitanje, to je sada nama taj neki drugi član i on je ovako dignut na kvadrat, postavlja se pitanje da li 81 možemo napišemo kao nešto na kvadrat. Odnosno, dva put jedan isti broj da se pomnoži, da se dobije 81. Pa može, to je 9, jer je 9 puta 9 81, pa je 81 zapravo 9 na kvadrat. Čemu je sada to dalje jednako? Ovdje imamo 5 na kvadrat, x na kvadrat. Malo bolje ako razmislimo, vidimo da imamo ove dvojke kvadrate i kod petici i kod x-a. Pa mi to možemo da uprostimo tako što ćemo da ih izbacimo ispred zagrade. Znači, u nekoj zagradi stavimo samo peticu x, a ova dvojka od kvadrata koja je zajednička jednostavno izbacimo van zagrade, a ovo minus 9 na kvadrat prepišemo. Sada ako malo bolje pogledate, pa to je zapravo ta formula. Znači, ja sam dobio nešto ovdje kao da je ovdje meni a na kvadrat, imamo čak i minus, a ovo 9 je kao b na kvadrat. Znači, bukvalno dobijemo ovo, a rastavit ćemo ga na proste činioce tako što napišemo ovako. Znači, dve zagrade koje će se međusobno množiti. Prvo imamo neko oduzimanje, kasnije neko sabiranje. Ajmo i to da uradimo. Znači, od nas ovdje očekuje, ako primenjujemo striktno tu formulu sa kojom radimo, da to napišemo kao a minus b što množi a plus b. A da vidimo šta je to nama a, a šta je to nama b. A na kvadrat nam je 5x pa na kvadrat. Što znači, ako prekrijemo ove kvadrate, dobit ćemo da nam je a 5x. Znači, a će nam biti 5x, a šta će nam biti b? Pa imamo da je b na kvadrat zapravo 9 na kvadrat. Prekrijem kvadrate, ispostavi se da je b 9. Znači, b je 9-ka, ajde pisat ću ovako, a je 5x. A šta se od mene očekuje? Od mene se očekuje ovako da otvorim zagradu i da napišem a minus b, pri čemu nam je a 5x, znači a će biti 5x, minus a b će biti 9. Puta, sad pišemo to samo sa znakom plus, dakle opet a nam je 5x, plus prepišemo i b nam je 9. I zadatak je bukvalno gotov. Dakle, mi smo rastavili na proste činioce 25x na kvadrat minus 81 pomoću formule za razliku kvadrata, tako što smo napisali da je to 5x minus 9, što množi 5x plus 9. To je to što se tiče ovog videa. Ako hoćete, vi možete da provežbate neke slične zadatke. Radi vežbe, recimo, možete da probate 16x na kvadrat minus 49, recimo da rešite, pa možete u komentarima da mi postavite pitanje ili da
zapišete kako ste dobili rešenje ovog zadatka ili da postavite pitanje ako vam treba pomoć oko ovog primera. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.